Dobar večer. Dobrodošli na ovu emisiju, pričamo sa naše i vaše večerašnje gošća, tako reći gošća studije Nataša Božović iz Savetovališta za mentalno zdravlje u Kragujevcu, sa nekim novitetima o kojima ćemo večeras pričati. Nataša, dobrodošli. Dobroveče Jelena, vama i vašim gledacima. Novitet je da ste u okviru Savetovališta otvorili jedan dan koji je specijalizovan za savetovalište roditelja školske dece uzrasta osnovne škole do četvrtak, tako je. Već skoro mesec dana. Postoji to savetovalište, kakvi su utjecite sad? Tako je, znači mi smo negde nakon silnih onih tragičnih događaja razmišljali o tome šta je ono što mi možemo da ponudimo Kragujevcu i generalno okolini, mislim i na Batočinu, i kako mi da pomognemo u celokupnoj toj situaciji koja je zaista teška i za nas kao stručne radnike, a i kao roditelje i generalno za sve ljude, tako da smo ponudili jedan preventivni program, a to znači da se nećemo baviti samo i ne bavimo se samo roditeljima i ne razgovaramo samo sa roditeljima koji imaju probleme sa decom, nego smo ostavili mogućnost da dolaze i roditelji koji smatraju da ili hoće da unapređuju svoje zdrave porodične odnose. I tu ste rekli da se pojavila jedna neobičnost, uslovno rečeno, da kada pitate roditelje kakva je porodična dinamika, oni kažu odlično je, deca su dobri đaci. Tako je, da, i on što je moj utisak, a već jedno mesec dana radimo taj preventivni program, je da zaista postoji jedan veći pritisak na školski uspeh od strane roditelja i da se nekako, i da roditelji zapravo sve mere kroz školski uspeh, što svakako nije dobro, jer školski uspeh jeste jedan deo gde se oni razvijaju, ali sve ostalo je jako bitno u smislu da ima jako malo bliskosti, jako malo vremena provode sa njima. Ta međusobna saradnja se sastoji samo iz domaćeg zadatka koji imaju škole, tako da zajedničke aktivnosti se svode na te van nastavne aktivnosti u smislu vožnje i dovoženje, tako da tu radimo prosto da proširimo i upoznamo ih šta je ono što oni treba da rade i da nekako je jako važno da gradimo jedan blizak odnos u smislu provođenja zajedničkog vremena, ali ne u istom životnom prostoru gde nema komunikacije, razumevanja, razmene osjećanja, nego prosto da poboljšamo te odnose i da je to jako bitno. Ali Nataša, kad su mi recimo išli u školu, vladalo je uverenje, pošto mi je približnih godina, da su srećnim porodicama, stabilnim, deca dobri đaci. Pa da. Negde je vladalo to uverenje. I zaista jeste bilo tako, ali mislim da mi, s obzirom da smo i mi sad roditelji, nekako se vreme promenilo i sada ono što smo negde, mi dok smo bili mali, računali da su porodice dobrih đaka, srećne porodice, to baš tako i nije. Sad imamo... Mi ste više izgledalo nego što jeste. Tako je. Sad samo možda malo više obratila pažnje i više smo informisani, pa prosto vidimo da i u tim porodicama ima dosta problema. A što se tiče odličnih đaka, mislim da kao i ranije ima odličnih đaka, ali u principu malo se bave razvojem ličnosti deteta. Nekako imam utisak, naročito kod mlađih, imala sam dosta roditelja koji imaju decu 3., 4., 5. razred, u smislu da niko ne vodi računa o tome kako se osjećaju i nema građenja bliskosti ili ne znaju da mi je objasnu, u smislu pa to nije bitno, bitno je samo školski uspeh i dete je dobro zato što ima sve petice. Mi smo svedoci da petice nisu garancija da su one i mentalno dobre.
Da, ovo je suština, ne promovišemo loš školski uspjeh. Znači, tako, ako prosto pričamo da postoji više faktora i parametra. Odlično, ja sam zaista da svi koji mogu rade, znači treba, školski uspjeh je važan, ali to je samo jedan deo. Mi moramo da obratimo i pažnju, naročito porodice i mislim na članove porodice, da se dete osamostaljuje. Ima jako, jako su nesamostalni, to je nekako moja procena, da se dosta kod roditelja nekako dosta i guše u smislu da razgovaraju oni sa profesorima, naročito sa, što ja smatram da ne treba, dete koje je sedmi razred može da pita da li može da popravi ocenu ili ne, i nekako svaki problem rešava roditelj. Ali sad, ja se sad izvinjam što prekidam, ali recimo izvesno drugačije nego kad smo mišli u osnovnu školu. Absolutno. I sad vi uglavnom radite sa roditeljima dece iz osnovne škole. Ali kada nekako pogledate, mi smo već u ranijim emisijima komentarice da mi kao društvo baš i nismo emocionalno pismeni. Tako. I da baš ne možemo da se pohvalimo visokim stupnjem mentalnog zdravlja, mislim, i blagostanja i razumijevanjem značaja istog. I da li mislite da je onda nama kao roditeljima, kad mi jako se brzo živim, jako je puno promjena, mislim, djece su jako adaptibilne, pa sa godinama to sve bude teže, a i te kasnije se dobijaju djeca, da li mislite da nama teško kao roditeljima da se nosimo sa svim promjenama koje se dešavaju, da prepoznamo kad nismo naučeni svoje osjećanje i kako onda da pitamo djecu, u smislu kako si, pa recimo ranije se podrazumevalo dete dobro ako je sito u toplom, mislim, ima krov nad glavom, ima, mislim, da kao šta mu fali, zdravo. Apsolutno, da, ali mislim da roditelji ranije nisu imali vremena, ali nisu imali vremena ni da obrate pažnju na naše osjećanje. Ne mislim da sad treba da budete specijalni stručnjaci da bi razgovarali sa svojom decom u smislu da li su dobro ili ne, jer mi nekako sam razmišljala kako ću sad da objasnim šta je ono što je signal. Znači, vi u porodici ili ja kao roditelj uvek znam kako moje dete funkcioniše. U principu, šta je ono što radi svakodnevno. Prvi signal da nešto nije kako treba, to mora da vidi roditelj, to je da odstupa od funkcionisanja. E, ja sad tu imam pitanje, da, izvinjam da. Se, kao roditelj tinejdžera. Tinejdžeri kad je sve u redu, razno razne stvari počnu da rade drugačije, prestaju uvode nove stvari. Da. E sad, to sam razmišljala za adolescente, ali uobičajeno u smislu da nekako to nije, čak i on ponavlja te postupke, pretpostavljam, znači uvek reaguje ili burno, ili vi naviknete, pretpostavljam da je to način funkcionisanja, ali ne neki drastičan u smislu da konstantno, nekako uvek nam je signal to povlačenje. Povlačenje zaista može da bude trenutno, ali može da bude i signal da je u pitanju neka mentalna smetnja. E, samo da definišemo povlačenje. Znači, gleda na svoju, šta je povlačenje? Moje dete ne izlazi više u grad. Moje dete se više ne druži sa starim prijateljima. Moje dete... Na to se ali u pubertetu oni menjaju društvo. Ne, to je menjanje društva, ali nije, ne sede po 7 dana u sobi i ne izlaze, da ih ništa ne interesuje, znači oni... Aha, dobro. Na to povlačenje, mislim da roditelji ne razumiju šta znači... Da je COVID i ovo sve što je pandemija donela, da imamo ozbiljnu promjenu, zato što jedan deo adolescenata, starijih, mislim da se već srednja škola, ali oni su prilično prešli na online druženje, recimo. Apsolutno, da, ali kažem, ipak, kažem, povlačenje može, ali zato, ako vam se učini da nešto, ne bude to samo povlačenje, bude još nešto, ali to roditelj prosto može da vidi. Čak i da pokrešte, vi uvek možete dođete da porazgovarate i da kažemo, e, ovo je u redu ili nije u redu. Znači, zato sam rekla da ćemo raditi preventivno iz prostog razloga da ne bi opet navukli stigmu, pošto smo mi savjetovali još za mentalno zdravlje, da mogu dolaziti oni koji nemaju probleme. Možda misli da nemaju, a imaju, recimo. A možda i misle da imaju, a nemaju, jer tako? Pa mogu da se razviju neke brige. Iz tog razloga smo rekli, mogu da dolaze apsolutno svi. Bolje da na vreme prosto potvrde da jeste u redu nešto, nego da prosto sad opet i u nekoj budućnosti imamo povećanje mentalnih smetnji. A da li biste vi preporučili ukidanje tehnologije? Pa ne u ovoj meri u kojoj je sada, zaista ne bi voljela da napreduje više, mada zaista svakim danom napreduje sve više. Ne bi
ukidanje tehnologije, ali ograničavanje raznih sadržaja ili kako oni to zovu, platforme ili šta već. Društvene mreže, da. Parent link postoje oblici kontrole, da vi znate šta vam dete, mislim, kojim sadržajima može ili ne može da pristupi. Prosto pojavili su se neki videoklipovi na TikToku koji su izazvali veliko interesovanje javnosti, gde se trajno deci oduzima internet. Pa da li niste... U tom slučaju da. Da, ja bi bilo za... Za oduzimanje interneta. Tako je. I smatrate bi to doprinulo, dodanulo boljitak porodice? Mislim da prosto, ne mislim samo da utiče na, na pažnju, nego prosto to je možda šansa da se malo posvete više nekim aktivnostima koje su spolja, u smislu da više izlaze u prirodu, da više imaju kontakt sa ljudima. Tu vidim zaista prednost. Da, dakle, postoji, roditelj može da odluči da privremeno onemogući detetu pristup internetu, da, i to nije ugrožavanje, zanemarivanje zlostavljanja deteta, nije. Pa sad ja ne znam baš, ne bavim se toliko pravima, ali mislim da, ne. Mislim da u tom delu pa nije baš ugrožavanje. Ili ne. Naročito mlađoj deci. Mlađoj deci do petog razreda. Do petog razreda. Da. Ali sad kažem, ne bi komentarisala taj deo da li ih ugrožavamo i u kojoj meri, sad to prosto mislim da se time bave više pravnici. Ali ukoliko je štetno, mi imamo dosta pacijenata koji sad imaju problem, ono 17-18, koji su zavisnici od telefona. E sad, ako to merimo, onda da, šta je ugrožavanje. Da, a kako se recimo, koliko dana treba dete da bude bez telefona i da to vreme ne bude praćeno ispadima, histerijom, da bi se smatralo dete nije zavisno od telefona? Mislim, kako svaki roditelj može da istestira da li moje dete zavisno od telefona? Pa ne znam, mislim da, jednostavno po načinu reakcije. Sad ja, meni je jako teško, s obzirom da sam i ja roditelj, ja nekako po sobstvenom nahođenju tempiram vreme. Da. Ne želim da budu potpuno bez telefona, ali postoji jedno vreme kada oni mogu da koriste, to je prosto, ajde, ne znam, Neko njihovo vreme. Sad, da li se, oni uglavnom provode vreme napolju, ali nekako ne želim da ih lišavam i tog telefona, i to je nekad pola sata, nekada je sat vremena, ali zaista nemam tačno predstavu, sad možeš pola sata i to je to. Ali kažem, mislim da je onako, prosto svaki roditelj mogu bi da nekako po sobstvenom nahođenju odredi šta je. A da li možemo da ponudimo deci druge sadržaje pa da ih tako namamo, da budu, tako. Mislim da ne bude oduzimanje telefona kao velika važna stvar, nego pa hajde da radimo nešto drugo. Pa. Mislim da se na to i pristaju. Prosto nije, ukoliko im ponudite neke drugi sadržaje, nije baš da će vas odbiti. A koliko je roditeljima sad teško ili teže u odnosu, znači ne pričamo samo o tragediji, u odnosu na prethodno vreme pre COVID-a recimo, da isprate svoje tinejdžere, da prođu kroz taj adolescentni period? Da li primećate tu neku razliku u svojoj praksi? Pa mislim da su sada više informisani definitivno u odnosu na period kada smo mi bili adolescenti, i nekako sam ja uvek razmišljala šta su moji roditelji imali kao problem sa mnom, ali to definitivno nisu problemi ovi koji se sada javljaju, s obzirom da da li ta informisanost, veća otvorenost, manji autoritet prema drugim ljudima, prema nastavnicima, odraslima, starima, prosto nekako se tu malo pomerila granica. Ne kažem da ne poštuju odrasle, ali prosto nemaju taj odnos koji smo mi možda nekad imali, nego je ta granica malo pomerena. A da li mislite da oni zapravo žele da odrastu? Zato što se povremeno postavlja kao pitanje da mladi ljudi ne uvažavaju vreme ili pažnju kojim stariji posvećaju, za razliku recimo od nekih naših generacija. Ja kad sam razmišljala o tome, kad smo mi bili klinci, postojali su ipak neke stvari koje su pak skoro pa kao obred inicijacije, upisivanje srednje škole, upisivanje fakulteta, pa se vi jako borite i trudite. A sad imamo sve više tih Petra Panci generacija koje nikad ne žele da odrastu, u smislu... Apsolutno, aha. Da li je moguće da oni ne uvažavaju, zato što pogledaju život odrasli i kažu, o, nama se ovo uopšte ne sviđa, ne, hvala. Jer oni sad imaju puno prava, a bez obaveza koje odrasli dobro nosi.
Da, ja mislim da malo nakon oni zađu u odraslo doba ili žele u nekom trenutku pa se povlače. Mnogo više povlačenja u odnosu na nas, zato što prosto ja sam, odnosno svi mi smo nekako kao, ajte, želimo što više i što više u to odraslo doba, oni ne. Malo uđu pa im se to ne dopada pa se vrate, malo su više, eto tako, ušuškani, to je dobro zasićavanje koje se tiče da su samostalni. Da, ali svakako njih čeka odraslo doba i to je ono što one moraju znati. U nekom trenutku zaista moraju da uđu. To što ulaze, imam utisak, nespremniji, ja bih voljela da to preveniramo. Mislite da se, da zapravo budu funkcionalno samostalni? Apsolutno, da. Da. A da li mladi ljudi razumeju danas da je financijska nezavisnost osnova svih ne. Ostalih oblika nezavisnosti? Ne. Apsolutno mislim da ne. Čak ako me, s obzirom da ja radim, znači drugim danima radim dosta i porodice psihijatrijskih pacijenata, sad radim i zdravu populaciju, pa nekako ne upoređujem ih, nisu za upoređivanje, ali nekako imam utisak da ovi današnji roditelji, deca im nemaju toliko mogućnosti da samostalno donose odluke u skladu sa razvojem. Puno su zaštićeni u tom smislu da ne uče ih, ja sad tražim prosto, nemamo jednu potpuno zdravu osnovu da se puste u stvarnost, prosto da nekako se, kao da su osakaćeni tom sposobnošću da uđu u odraslo doba sa a čeka ih mnogo stvari, ne znam sad stvarno što sam rekla, ali htjela sam da kažem da u odraslom dobu ne uđu potpuno spremni za brojne prepreke, uspone, padove koji čekaju samostalno, koji su neizbežni u smislu da to će mene čekati bez obzira da li je tu mama, tata ili neko drugi. Da, su mi na radionicama to radili, da prosto kroz sve te faze odraslosti, završetak školovanja, pronalaženje posla, osnivanje porodice, dobijanje dece, rešavanje stambenog pitanja, mislim, sve te teme koje smo pokrili, ispostavilo se da su ljudi nekako, oni koji još nisu prešli te stepenice, očekuju da to bude kao u filmu. Mislim, nekako, da, za bebe je bilo najsimptomatičnije. Vi rešite, imate bebu, dobijete bebu, iznesete kući mali roze za motuljak, koji coka i smeši se i vi je zagrljeni i gledate to dete koje raste. To ima, da, ovo što kažete, Jelena, da ima prosto dosta zamišljenih slika, tu ima zamišljenih slika sada i kada je u pitanju sklapanje braka, da oni prosto zamišljaju svoj život kao film, u smislu da ja ću imati ovakvog i ovakvog partnera i to prosto kada uđete u zajednicu, ne mora da bude brak, vanbračni, bračni, sve jedno, onda počne ta slika da se ruši u smislu jer to što vi zamišljate, ono što ste dobili, ne mora da bude isto i onda počne da se ruši slika koju ste vi idealizovali i onda shvatite da to niste želeli, prosto i u tom delu, ne samo kada je u pitanju a dete je tek prosto jedna još veća odgovornost gde nema nazad, mislim, u smislu partner, ok, to sad ja ću to odustajati, imam jako puno odustajanja od zajednice, od vanbračnog. Koliko je teško naći motivaciju da se nešto odreži? Ranije je ta ekonomska zavisnost bila važna. Mislim, prosto ljudi su mogli samo zajednički. A sad je vrlo popularan trend dva prihoda bez dece. Da. I ljudi kažu da se plaše toga da će ceo život morati da brinu, da će biti odgovorni za nešto toliko dragoceno, da je vreme nesigurno, nestabilno, kad pogledamo prošlo vremena su bila još nesigurnija. Ja mislim da su dosta sada okrenuti sebi, nekim svojim potrebama, da li zbog neke finansijske stabilnosti. Mada, finansijska stabilnost nikada ili nestabilnost nije bila merilo da li treba imati porodicu ili ne. Prosto, mislim da, pa ne mogu da kažem da je u pitanju sebičnost, ali jako velika okrenutost sebi i zadovoljavanju nekih svojih potreba. A to može da bude oblik nezrelosti? Pa, mislim da može. Zato što vi imate puno izazova kad ste u zajednici, recimo. I kada deca samostalno donose odluke i samostalno rešavaju svoje dečije probleme. Mislim,
od loših ocena do odnosa sa vršnjacima. Mislim, prosto oni steknu iskustvo da mogu nešto da reše. I to iskustvo im negdje ipak daje samopouzdanje. Apsolutno. I onda oni veruju da će sljedeći problem koji se pojavi rešiti. Ako mi kao roditelji sve to radimo za njih, i onda se pojavi problem, a oni nemaju taj osjećaj da su dovoljno, pa šta god, vredni, uspešni, pametni, sposobni da se nose tako nekim velikim problemom, onda je logično. Jer taj problem deluje zastrašujući. Pa dobro, i nama odraslima ne rešavamo mi sve probleme uspešno. To je isto jako važno reći. Da. Znači, uspešno, prosto nekako volila bi da ih naučimo da nije sve uspeh kao što nije sve ni neuspeh. U smislu da kroz život ćemo imati, ali mi sada imamo, prosto imamo puno neuspeha, ali puno uspeha, pa prosto nema jedne... Nema pravog puta, nema to pravog puta, kažete. U smislu razne stvari će ti se desiti, ali nisu sve loše, ali nisu sve ni dobre. To je ono što aj nekad nije lako da procenimo. Apsolutno. Koja da, je koja. Da. E sad, ono što ja uvek imam utisak je da svi mi, kada imamo neki lični problem, prosto za nas je veliki. Naravno. U trenutku kada rešimo, onda kažemo da, mali, ali najde sledeće, pa je opet prosto. Pa kao talasi, da. I mislim da je to jako važno, da ih naučimo da nije sve uspeh kao što nije. Znači, moramo prolaziti i kroz uspehe i kroz neuspehe. I to je ono što mi, ja sam najviše za to da svoje deci damo primjer, generalno. Znači, da u svemu ima uspeha, ali da ima i neuspeha i da taj neuspeh se isto izlazi iz njega, isto se izlazi iz njega kao iz uspeha. Prosto... Sam bila jako dobra đak u srednjoj školi. Recimo, moji roditelji su tako obradovali kad sam ja pala vožnju. Ja sam bila u šoku. Znači, nisam pala testove, pala sam vožnju. I moji roditelji su bili jako radosni. Ja sam bila čak i uvređena njihovim postupkom. Da. I onda su mi rekli, ne, to je dobro da nađeš na nešto što ne možeš da uradiš, pa mislim, kao da ćeš sledeći put, kao čisto da imaš ideju. Da se više ceni. Ne znam, Jelena, da li znate da, pretpostavljam da ste i vi prošli kroz to da gde se više namučite, to više cenite i poštujete. Ne. U smislu da, ali dobro je, treba decu generalno najveći na neuspeh, jer naravno, to je sastavni deo života i imaće ih, bez obzira koliko god da ih sad mi štitimo, prosto imaće i neuspeh i treba da ih imaju, jer i to je način da se izađe iz frustracije. Jedna divna stvar koju sam ja videla, pa sam primenila sa svojim najstarijim sinom, rečanice u jednom priručniku, mislim, ozbiljne studije u pitanju, ali kako razgovarati sa tineđerima, pa reći, sine moj, razbit ćeš se mnogo puta. I to je okej. Okay. I mi ostali smo se razbili i još uvijek nismo pošteđeni toga, ali dobra vest je da ćeš se skupiti i nastaviti. Tako je. Ja to i kao uopšte nije, kao da, porastu si se, treba da imaš sve odgovore. Meni mi odrasli nemamo odgovore. Mislim, absolutno, vrlo često pred izazovima i pred pitanjima koja, šta sad da radimo? I to je ono jedna situacija kada je potrebno obratiti se vama ili vašim kolegama, u smislu da, sad je nešto, ja ne znam šta sa ovim treba da se radi, treba mi pomoć. I to je okej, da kad se vreme menja, menja se puno okolnosti, puno različitih parametara, skroz je okej da pitamo nekog, a kako sad? Tako je, da. Da, prosto mislim, čak i ne mislim da je to nešto strano, u smislu pitati, dobro sad, sad mi treba pomoć, sad da li je to stručno lice ili neko drugi, neka osoba koja vam odgovara, to da, ali ono što sam htjela da kažem... Pa da li mislite, pošto recimo ljudi pitaju na društvenim mrežama, da li mislite da je sigurnije da pitaju stručno lice nego da pitaju na društvenim mrežama? Pa ja sam više za stručno lice, zato što prosto na društvenim mrežama ćete naći različite stvari, različite mišljenja i to ja poštujem. To može da bude ovako prosto zabavno i u smislu da iz različitih uglova vi vidite šta je ono što i druga razmišljenja i to je okej. Ali osoba koja ima problem zaista ukoliko želi da dobije pravi savjet ili pravu smernicu, on prosto mora da izloži kompletan svoj problem stručnom licu i da taj savjet konkretan bude za njega. Da, znači neko mora da bude baš kompetentan. Mislim, ne može baš, kažem, ovo može da vam bude zabavno i prosto da, eto, saslušate i druge možda kao
grupa za samopomoć i to je super u smislu da shvatite da niste sami u tom problemu, da ima sličnih ovakvih onakvih, ali kada je u pitanju baš problem, onda zaista sam za to da se ipak posavetuje isključivo to lice sa nekim stručnim licem koji zaista radi to sve vreme i prosto bavi se isključivo tim. Mi ćemo da ponovimo, kod vas može da se dođe bez uputa. Bez uputa, znači četvrtkom. Ali na svim danima može da se dođe bez uputa, a četvrtkom se zakazuje telefonski. Se zakazuje, prosto radimo od 7 do 1, isključivo sa roditeljima dece školskog uzrasta. I eto, prosto ostavit ću... Deca se ne dovode, znači isključivo ukoliko budemo smatrali da iz razgovora sa roditeljima postoji neki problem kod deteta, svakako ćemo uključiti neku drugu instituciju, to nam je cilj. Sad koja institucija će biti, to ćemo vidjeti, ali... Zavisno od potrebe, tako je, da, ali konkretno sa decom ne razgovara. A da li roditelji se osjećaju osnaženo nakon razgovora sa babom? Nekad da, nekad ne. Prosto mislim da zavisi od roditelja, malo su, jako su zatvoreni, možda zato što smo savjetovalište za mentalno zdravlje, pa to im je malo problem i jako puno vremena gubimo na upoznavanje, ali odlično, tamo nema više prilike da se upoznamo. S obzirom da mi iz prvog razgovora prosto ni ne možemo da vidimo šta je problem, zato i uvek govorim da dolazak jednom ne znači da je sve u redu, prosto ne praktikujemo to, nego se više upoznajemo baš zbog njihove zatvorenosti, jer u nekim trenucima mislite sad mi kontrolišemo nešto, uopšte nam nije cilj to, prosto nam je cilj podrška i zato radimo prosto i na upoznavanju i poznavanju kompletnog porodičnog funkcionisanja, jer i porodice različito funkcionišu i ono što smatraju da je normalnim, normalno je, mislim, dosta stvari je normalno u nekoj porodici i iz tog razloga treba nam malo više vremena. A htela sam da pitam, da li je nama roditeljima važno da se definišemo kao dobri roditelji za našu sliku o sebi? Ako ja lično odgovaram, meni je važno prosto. Ali kako onda uklopiti da dete ima problem, a da ja nisam loš roditelj? Kako preći taj put, jer moguće je to? Ja uvek nekako kada razmišljam o tome koliko su dobri roditelji i da li jesu ili nisu, prosto uvek pokušavam da usmerim malo da dati sve ono što je u vašoj mogućnosti. Sve ostalo je prosto nemoguće. Znači, prosto moramo da budemo i realni. Znači, do nas je da prosto pružimo sve ono što je moguće. Ono što nije, znači da nije više ni do nas. Ali da li neko može da bude dobar roditelj ili bar da ne bude loš roditelj, a da mu se dete nađe u problemu? Mislim da da. Nekada prosto... Prosto kao jedan od razloga stigmatizacije, u smislu, ako se pojavim tamo, da li sam ja loš roditelj? Mm-hmm. Ako moje dete ima problem? Ne. Ne školski, nego neki drugi. Jasno, razumijem da. Šta ako moje dete ima neki problem i sad ja dođem da rešim taj problem, znači ja sam loš roditelj? Ne. Jer imam dete, ja ne znam da rešim problem. Zar ja ne bi trebalo kao roditelj, recimo ono što sam ja čula i kroz radionice, zar ne bi trebalo ja kao roditelj da znam? Pa mislim, kao vozač bi trebalo da znate da vam kola budu ispravna, pa se nekad pokvare na putu, mislim. Ali niste loš vozač. Mislim da, ja bih voljela da prosto ne misle da su loši roditelji, mada imam i te primere da misle da su oni negde pogrešili, naročito sad kod mamstva. Ne kod mamstva, nego kod odrasle dece u smislu 18-19, da su prosto oni negde, jer sad prispituju se šta su oni pogrešili, a ništa nisu pogrešili, prosto nekada je i do deteta. I ne mislim da su loši roditelji, čak to zaista cenim, ukoliko roditelj kaže, dobro, moje dete ima problem, ali ja smatram da nisam loša, ja sam uradila sve što sam mogla i to je u redu. A Nataša, da li je u redu da deca koje odrastaju prave svoje izbore? Da. I sad, čak i ako se nama ti izbori ne sviđaju, deca ipak imaju pravo na njih, zar ne? Da, ja sam uvek za to. Pa smo onda dobri roditelji kad podržimo i ono što nam se baš ne sviđa na prvo ili što mislimo da može biti put u neuspeh
ili smo dobri roditelji kad izvršimo pritisak i, mislim, ja ne znam, izvršimo pritisak pa bude ono što, pa mi bude ono što smo hteli, pošto smo ipak stari iskusni. Jer se ljudi nalaze na prekretnicama i sad od odabira adekvatnog partnera ili partnerke, ne za ceo život, nego trenutne veze, odabira društvo, odabira srednje škole, odabira fakulteta, odabira posla, gde se živi, kako se živi, kako se raspolaže financijama. Vrlo često roditelji imaju svoje gledište kako bi to trebalo da bude. Da, ali prosto mislim da, malo pre ste rekli, Jelena, da mi prosto brzo živimo. Zaista treba da postoji balans između onoga što dete želi i vaših želja, i prosto negde od roditelja očekujem da procene, da se čuje želja njihova i da procene, s obzirom da su zreliji, koliko u toj želji su deca realna i da li oni mogu to, koliko može da se proceni, koliko oni to mogu da dostignu, ali zaista sam za to da se dete pita, prosto mora se naći balans. Ja, za ljude naših godina o kojima smo pričali, koliko ste puta čuli, mislim, ja sam bila prisutna pa smo zajedno čuli da neko kaže završila sam srednju školu, fakultet, jer je tako rečeno, nikad ne nameravam time da se bavim. Apsolutno, ja i sada čujem prosto. Ili ljudi koji su uspešni u poslovima, koje ne vole, i mislim, završili su fakultete, čak su jako uspešni, i duboki interni problem je to što su uspešni u nečemu što uopšte ne žele. Vole. Da, i ja ne bi to volela prosto da... za svoju decu. I za svoju decu i za ovu drugu koja tek će postati važni članovi društva. Prosto bi volela da prate svoje želje i da budu srećni. Prosto. Da li možemo negde da prevaziđemo te predrasude društvene, u smislu koji poslovi su adekvatni, koji nisu, kao što su nekad glumci i pevači, mislim. Da, ali mi prosto ne možemo da predvidimo da za 5 godina će biti uspešni u IT sektoru, ja to ne znam. Prosto ni ne znam. Ali mi sad već znamo da poslovi koji će biti potrebni za 5 do 10 godina još uvek nisu počeli. Mislim, tako da ćemo se svi svakako preorijentisati, menjati formu, ako ništa drugo, tako poslova je, koje radimo za platu. I da generacije da jako teško mladim ljudima odaberu šta će da upišu, kad recimo poslednje godine na razvoju veštačke inteligencije neki poslovi će biti potpuno nepotrebni, iako su ljudi školovali za njih. Imali smo taj primer, recimo, ranije u SFRJ su ljudi završavali odbranu i zaštitu fakultet. Apsolutno. I da put je to ukinuto i nije postojalo mesto za njih, u smislu treba nešto drugo. Da. E, u tom slučaju ja sam više za to da se prati želja deteta, pa ukoliko da se prosto balansira. Sad, dete može da želi svašta, u smislu da kaže da ja hoću da budem astronaut, ali da, znači, moramo pratiti njegove potrebe, ali on sposoban za to, koliko toliko, mislim da svaki roditelj da, zna šta je, u kom pravcu su oni dobri, gde nisu, pa malo prosto usmeriti, ali da, pratiti želju. Ukoliko čak i ne doživi potpuni uspeh, bar će voleti to. A šta se dešava kada deca žele nešto što se procenjuje zanimanjem ispod njihovih kapaciteta? Pa ja sam i za to. Zašto? Ako, kako mislite da može mnogo više? Pa da bi deca mogla više. Mi smo recimo konkretno imali primer čoveka koji je fakultetski obrazovan. Mislim, mama i tata su dobili diplomu. Hvala mama i tata, u smislu bio sam dobar sin. Čovek je keramičar, u smislu i radi neke čarobne stvari, mozaike, zato što ga je samo to u životu interesovalo. Da, i vrlo često se čuje, ali zašto to sebi radiš kad ti možeš toliko toga? Ja ne znam toga. Da što ljudi imaju protiv. Pa zbog toga sam pitala kad deca hoće, meni da, 18-19 godina, ne znači ukoliko... kako može da nećeš da studiraš? Pa dobro, može. Zašto mi moramo svi da budemo akademski građani ako je srećan u tome što radi? Pa je važnije biti srećan ili je važnije biti uspešan? Mislim da je važnije biti srećan. Pa ima li pravog uspeha ako ste nesrećni? Ne. Mislim, nema nekog spoljašnjeg parametra, zar ne? Pa, ba, koji ne može da pokaže, evo sad je sve spakovano, sad ste uspešni, tako to maknuto i nema dalje. Tako je. Nataša, besno vam hvala na vremenu. Nadam se da se uskoro vidimo ponovo. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji i vremenu i vidimo se uskoro. Doviđenja i prijatno.